Kaj pijete to? Piju? Da, da. I onda ja pijem u vlogovima. Dobro, dobro. Dobro. Ajmo. Žarko! Žarko! I tako mi krećemo za Zagreb vlakom na manje od 24 sata jer idemo snimati na HRT, poznan sam da budem gostujem u emisiji. Tema emisije je prijateljstvo i nastupam, to jest zajedno sam sa Nugatom u toj emisiji, tako da smo on i ja skupa gosti. No, ne, nam se tu gajdat. To je... No, tu je onaj put koji sam rekao da je lijepo asfaltiran. I bome je ugodno se voziti tu. Samo sad malo te iglice od bora. Ali to ne smeta. No, uglavnom, u vezi te emisije koju snimamo na HRT-u, ne znam točno kad će se emitirati. Znam da je u subotu, ali ne znam točno koju. Tako da, pratite moju Facebook stranicu koja je u opisu. Na njoj ću napisati i objaviti kada. Koji dan će biti emisija na televiziji. Dobar dan, jedno do Zagreba. Instalirali smo ledice ovdje iza u dnevnom. Izgleda super ovako dok se mijenjaju lagano boje. I baš onak lijep uveđaj je ovdje stano. Tu moram sutra podići, došla mi neka pošiljka. Ali da, one su tu s ove strane ledice. I odlično, odlično. Gledaj, kontroliraju se pomoć ovog daljinskog. Ima razne boje. To sve, ali najljepše je ovak dok se mijenjaju polako. Onda ovak jako lijepo izgleda. Tata na laptopu. Ovo baš jako lijepo izgleda i kuhinja ovak. Normalno je sad neuredna, ali lijepo izgleda ovako u noći. Će biti u vlogu? Ne. Pa oni nema ništa novo još. Čeka se tu ogledalo i neka lampa. I tu će biti, ja mislim, police, ili će police biti ovdje, iznad veš mašine, nemam pojma. Uglavnom, idem se tuširati, to je dobar pogled na grad zapravo, samo malo. O da, s kuhinje iskupavano ima lijep pogled na grad.
Idemo u poštu podići pakete. A di je to, tu gore? Ti mene snime, može. Ovo je bilo teže nego što izgleda dok snime dvije kamere. A sad je Nugato na redu. Nugi još ova tramvaj, ide se kupiti vlog kamericu. Navukao sam ga da snima vlogove, ali pss, ne smijete nikome reći, to je tajna. Ode nogi papa. Mi idemo na vlak, zato što imam nekih sat i pol vremena. Naručio sam si nove, jer stare mi je strgo fren. Vozio se na biciklu i pale su mu i prešao preko njih s biciklom i strgo mi stare naučale. Tako da sam se naručio nove, mislim da izgledaju fora. Možda ću ovaj bambus farbati u crno, da onak izgledaju sve crno, a stakla plava. No, meni se sviđaju. Ugodne su i stakla su dosta tamna. Ne znam da mogu to pokazati, no dosta je tamna stakla. I mislim da su okej, okay. Meni se sviđa. Natrag doma. Počeli su postavljati ovdje lampe nove i ovo će biti sad dosta brzo za spustit se. No, došli smo doma. Danas imam puno autoškolu, vozim. No, uglavnom da, imam autoškolu, vozim. U utorak imam ispit iz vožnje. Nadam se da ću proći i da konačno položim i dobim vozačku. Tako da mogu voziti normalno auto po cesti, to će biti fora. Aj Bog, lako noć. Luka, nemoj to staviti. Ne, nemoj to staviti. Dobro, neću. To staviš, ja... Gle, sve su šarne.